Pozdrav svima, dobrodošli u novi klip u kojem igramo Chicken Invaders. Ja mislim da se tako izgovara, ali to je malo teže, mi ćemo ih zvati, zvaćemo ih Lude koke. Ne, zvaćemo Lude kokoške. Znači, bit će serijal Lude kokoške. Ja mislim da ste svi igrali, u stvari ovo je malo starija igrica. Ali vi koji ste malo stariji ste sigurno igrali ovu igricu na kompjuteru pre nekih 5 godina. A mislim da i većina vas zna za ovu igricu. Znači, kao što vidite, imate ovdje viljušku, ne jedete ništa, treba nekog izbost, šalim se naravno. To je kao da se upravlja sa viljuškom, ne znam zašto se upravlja viljuškom, bolje da se stavlja neki burek da se sa burekom upravlja, ali znači, većina vas zna o čemu se radi, tako da krećemo polako. Idemo start new game, a ja ću vam još pojasniti usput. I ispričati vam, možda sam mogu ovo malo smanjiti. Nešto mi se jako to dere. U stvar ne dere se tamo. Skontat ćete o čemu se radi, uglavnom vi ste tu. Opa, već sam je ubio. Ladno, nije ni izletalo, ja sam je ubio, pao mi batak. I sad trebate da ubijate ove kokice, ne smije jaje da vas pogodi. Ops. Ovo sam igrao pre ja i kad se sjetim igrica, bože! I trebate da jedete ove batačiće. Daj. I znači snimit ćemo par epizoda ovoga, pa ima i novih dijelova. Kidaj! Koliko sam ih ubio? Joj, pare. Daj pare za novu grafičku, šalim se. Ima još novih dijelova ovoga, tako da ćemo, kad pređemo bit će par epizoda ovoga. Verovatno ćemo preći u par epizoda, onda ćemo snimati. Uj, evo te. Pucaj. A glupo mi je što sam uzeo ovaj paketić sa ovim što ova munja bolje ono što udara. Uglavnom, kao što sam rekao, snimat ćemo par. Ja vidi ove leteće. Jao, ovaj daj crveni. Ovaj je bolji. Jao, zamalo, vid pile, zamalo jaje da me pogodi u glavu. Alo, gdje ćeš? Daj batak. Evi ga, pao nam batak. Kad pređemo, kao što sam rekao, kad pređemo ovaj deo, verovatno ćemo... Daj pile. Verovatno ćemo igrati... I sljedeći pošto ima novih, ne mogu ove, otišle. Ima i novih dijelova ovoga, tako da kad pređemo ovo, 15 puta pričam istu priču, nema veze. Nisam ja jutros burek, pa zato malo sam se pogubio. Šalim se. Opet vam moram reći, kad pređemo a šta je ovaj žuti? Nećemo žuti, to je na elektrisanje. Daj pare. I možda ćemo snimati tako još nekih starijih igrica koje su zanimljive, meni ova, na primjer meni lično je ova zanimljiva, nadam se da će se vama svidjeti. Ako vam se svidi serijal, ako vam se svidi ovo što snimam, naravno ostavite like, subscribe i slično, idemo polako na 4K subova. Danas, ali ne volim ovo kamenje, joj. Danas sam išao napraviti devizni račun u banku, pošto mi treba, da se zahvalim. To. Vidi sad 3 imamo, to! Joj. Pa će nam ovo pustiti neka... Jaja, nisu jaja, ali su neke munje, imao sam neki osjećaj. To, daj bataka. Nema bureka, ali ima bataka. Sam je uključio da snimam facecam, valjda jesam. Evo, idemo na drugu planetu, Malo od sponzora da roknemo soka, šalim se, nije sponzor radio 5 dana kupio fantu soka. Evo, ako nekog zanima koliko zarađujem od YouTube-a, za ceo mjesec kupim sok, šalim se. Da, pravio sam račun. Ajde vam pokažem ovako iz daljine. Op. I krećemo. Pravio sam devizni račun zato što mi treba za YouTube, treba mi za PayPal i treba mi da dignem pare. Što mi je donirao neki dečko, tačnije Stefa PC mu se zove kanal, znači posjetite mu svi kanal. Opa, dobijamo 4, nije 3 u široko. Znači posjetite svi kanal Stefo PC. Brate Stefo, hvala ti puno. Donirao mi je neke pare, rekao sam mu da ću ga izreklamirati u klipu, na stranici i na profilu. Znači kad sam izbacio reklamu na profilu, svi ste me, ne svi, ali vas 69 me smaralo. Kako njega reklamiraš, mene nećeš. A svi znate da ne volim nikog da reklamiram, zato što me pita stvarno vas mnogo. Opa, pita me stvarno vas mnogo. Opa, 4. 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
Samo par kamena smo polupali. Zvano me vas mnogo pita, izvinite što malo baguje. Mnogo me vas pita za reklamu, tako da ne mogu, neću da mi na profilu bude 100 reklama, a kad izbacim jednog onda će svi smarati S-Tex kako njega reklamiraš, a mene nećeš. I jaj, vidi šta sad radimo. Tako da ne želim nikog da reklamiram, ali on me nije pitao, on mi je to donirao, dečko ništa nije tražio, ja sam rekao, brate hvala ti puno, daću ti reklamu i u klipu i na svugde. Tako da eto, posjetite kanal Stefo PC i to je to. Šta sam još htio reći, da možda ću uzeti preko Paypala, onda sad imam karticu, imam svoj Paypal, možda ću uzeti neke opreme sa Gearbesta, dok ne budem valjda ću nekad nešto dobijati, da ne moram sve sam da kupujem. Ali sad kidam ove koke. Daj para za burek. Opa. Ne znam kad sam krenuo snimati. Joj, sam da vidim kad sam krenuo snimati. Sutra ću vam, sutra ili preksutra, znači sad je 17, snimat ćemo do nekih 25 minuta, vidjet ćemo. Opa. Ovo je ja mislim život. Joj, vidi koliko je ova, sad kad nešto baci. Jaja baca. Da nas ne udari sa nečim, bojim se. Au, daj još jedan paketić. Au, ali sad puca haos. Idemo na sljedeću planetu. Šta sam htio reći? Da, možda ću uzeti neke opreme sa Gearbesta, jer sam to pričao, ne znam šta sam pričao, ne. Sutra ili preksutra ću verovatno snimiti... Šta sam htio? Ja sam glup. Sutra ili preksutra ću vam verovatno snimiti pucaj koke. Pile am. Sutra ili preksutra ću vam verovatno snimiti telefonske zajebancije, pošto je došao prvi u mjesecu, tako da sam dobio sad. Dobio sam minute, tako da vam mogu sad snimiti telefonske zajebancije, pa ćemo onda sljedeći mjesec opet verovatno, pošto znam da to volite, samo moram vidjeti neki broj, znači nekog da zajebamo. Ali sad puca haos. Opa, vidi ovo. Ne diži ruke od onog što se ne diže. Joj, daj para. Ono što se ne diže, nemojte me pogrešno shvatiti. Kao što vidite malo novi, šta je ovo upakovane kokoške ko paketić. Kao što vidite novi malo ugao facecama, to je bilo i u prošloj epizodi, ovako mi se više sviđa kad mi se... Ovako uglavnom. Au, kakve su ovo? One treba ići tu desno, ja mislim da stanu. Kupi pare. Trebale su ići ovako, ali smo ih mi pre vremena ubili zato što kidamo. Daj, šta je ovo, nisu paketići pa da ste upakovane. Daj pile. Jaoj! Vid, sad smo malo slabiji. Kako me udarilo jaje u glavu. Bože. Nešto me počelo srbeti. Pukni kamene. Ne, dobro je, nisam pokupio. Beži, to. I ovaj odmah. Srbi me oko. Ajmo dalje, ne znam koliko ima ovih. Opet ovaj. Jaj, opet imamo jaču. Sad ćemo mi... Jaj, sad imamo ove dve. Puće one brzo. Evo sad imamo, opet još jaču. Ajde, meni je ovo zanimljiva igrica, nadam se da će se malo svidjeti. Pišite u komentar šta hoćete još da snimam. Šta god želite, ako je zanimljivo ja ću snimati. Biće sad svega. I za neki 15-20 dana polažem, joj kad položim, ako položim iz prvog rekao sam pravim live, 5 sati će biti live, ima da se sprdamo ceo život, šalim se, može ceo život, ali celo večer ćemo sprdati. Napravit ću live, bit će par sati. Sam da ja položim, sad kad snimam ovaj klip moram ići učiti. Bože. I sam pričam ko debil. Više mi se usta osušila. Ajde, dolazite nove kokice. Opa, alo. Joj, budale. Sad smo slabiji. Joj. Alo, gdje ćeš ti? Alo, gdje ćeš? Htjela da ukrade burek. Daj nam još ovog da nam bude jače.
A imam 4 ove, ja mislim da se to na desni klik ispuštaju rakete. Sad ćemo vidjeti kad se sve nakupe. Nećemo, pucat ćemo ih u stvari. Ove ćemo pobiti pa kad nam bude trebalo ispalit ćemo raketu. Imamo 5 raketa, vi dole piše, levo dole 5. Nadam se da će mi se svidjeti ovaj serijal jer je meni bar zanimljivo dok snimam i dok igram ovu igricu. Ne znam što stalno diram kosu, kao što znate već ošišao sam se. Znači, dobro je što nisam ja ovo pokazivao i dalje frizuru, inače bi to. Sad smo jači malo bar. Inače bi crkli. Imamo ovdje levo dole pokazuje 5 raketa, imamo gore 4 života, što je onako solidno, može proći. Ne znam koliko snijam. Au, kakve su ovo, ove dolaze, ove su tek poletele. Idu od dole, jaj koliko jaja. Crkni koliko, crkni. Tako je, prešli smo, ne vidim koliko ja snijam. Imamo još par minuta ćemo snimati. Pa ćemo odmah ih pokidaj, to jači. Odmah. Tako je. Pokidam. Ajmo dalje. Koji smo već 37 mapu igramo. Sad sa leve strane idu. Još jedna. Daj batak. Pojeo sam ga. Sad ovaj kamen. Sad je lakše kad imamo jače oružje. Alo, meteor. Može, još jače. Au, sad će neke jake. Ispalio sam jednu. 2. Pa. Au. A zamalo da smo ubili jaje, ko zna šta bi sve dobili. Kud nisam ispalio još jednu raketu, sad se rani. Odmah sam postao žena. Bože. Idemo dalje. Kako nisam razbio jaje, taman je bilo napuklo. WTF? Nije valjda kraj. Vildon, ja mislim da je ovo kraj. Nije valjda kraj. Alo. A nije, idemo na sljedeću valjda. Ha? Vid kraj. Prešli smo ladno. Ovo ne valja. Nema veze, ovo će biti jedan klip. Skinut ću sljedeći deo. U sljedećem klipu ovoga ćemo igrati sljedeće ove koke. Ovo je 2, ja mislim, sad skinu 3, ima i 4 i 5. Ja mislim da je ono teže i da ćemo moći duže snimati. Uglavnom, ako se svideo klip, ostavite like kao znak podrške da znam da vam se svideo. Napišite u komentar, pišite neke lepe komentare, pišite stek skupim burek, stek prodajem burek i tako nešto. Uglavnom sve da je lepo. Šalim se naravno, ali može i to. Znači to je bilo to za ovaj klip. Ako vam se svideo, šalim se, već sam rekao. To je bilo to za ovaj klip, tako da pozdrav svima, vidimo se u sljedećem klipu.